moji, nastavljamo našu turu po Halkidikiju, odnosno po poluostrvu Kassandra, prvom prstu, tako popularnom kod nas. Evo, nalazimo se u jednom mestu koje naši posetioci iz Srbije najčešće obilaze tokom leta. Mesto se zove Polikrono, pretpostavljam da je dosta vas prepoznalo ovo mesto. Ono što ga krasi ove godine i što smo se mi malo, ajde kažem, na neki način iznenadili, to je da su plaže bukvalno pune. Polikron se nalazi na istočnoj obali poluostrva Kassandra, na oko 95 km od Soluna i oko 700 km od Beograda. Poslednjih godina sve više turista iz Srbije ga posećuje i postaje sve popularnije letovalište koje se ubrzano razvija. Ulica uz plažu je puna prodavnica, restorana, barova i suvenirnica. Restorani i taverne sa baštama nude raznolika i ukusna jela i morske specijalitete, a kafići sa romantičnom atmosferom nude veliki izbor pića i koktela. Plaža u Polikronu je dugačka i uglavnom peščana, sa krupnim peskom. Jedini deo gde ima kamenja je desni deo plaže, gledano ka moru. Plaža je uređena sa puno suncobrana i ležaljki, ali ima i dosta prostora za posetioce sa sopstvenom opremom. More je čisto i providno, a dubina postepena, pa je Polikrono odličan izbor za porodice sa decom. U Polikronu ćete naći sve, od privatnih ambulanti koju prihvataju većinu osiguranja iz Srbije, apoteke, pošte, supermarkete, pekare, kioske sa brzom hranom, pizzerija, rent-a-car agencije. Osim par kafića koji su otvoreni u večernjim satima, drugih mogućnosti za noćni provod nema, pa je Polikrono idealan za porodice sa decom i parove koji žele miran odmor, ali ne i za mlade ljude koji su željni provoda i zabave. Ako ste željni provoda i zabave, tu je obližna Kalitea na 10 km, koja je centar noćnog provoda na Kassandri. U blizini Polikrona se nalaze još dva poznata mesta koje Srbi najčešće posećuju. To su mesta Hanioti i Pevkohori. Gostiju ima i na ležaljkama i ovamo gde je slobodna plaža, tako da zaista ove godine je sezona malo ranije krenula izgleda u Polikronu. Eto, toliko. Dođite, uživajte. Već je puno, za parking je već problem, ali ko dolazi stalno, on zna kako da se snađe. Puno pozdrava iz sunčanog Polikrona. Evo i dalje obilazimo Kassandru. Naše sledeće mesto je Hanioti. Da vidimo kakvo je more, kakva je obala, kakva je plaža, kakve su cene i sve ostalo. Ono što je prvi utisak je da se ovo mesto nije previše promenilo i ono što je drugi utisak je da je kao i u Polikronu ovde gužva ogromna. Znači, iako je 3. jun, gužva je velika, naših ljudi ima na sve strane, plaže su pune, doduše danas je baš izuzetno topao dan, bilo je preko 30 stepeni, tako da zaista je uživancija ovde biti, znači kao da smo u sezoni. Ukoliko želite da budete u centru zbivanja, doći ćete u Hanioti. Evo zašto to kažemo, na samo 4 km levo odavde nalazi se Polikrono, a na samo 4 km desno odavde nalazi se Pevkohori. Tako da je Hanioti centralno mesto omiljeno među posetiocima u Srbiji. Velika površina Haniotija pretvorena je u šetačku zonu, pa se tako od centralnog trga, na kojem se nalazi velika fontana, odvaja još 5 ili 6 ulica koje su takođe zatvorene za saobraćaj u večernim satima. Osim trga i uličica koje se slivaju u njega, uz more i plažu postoji šetalište, ali i predivno uređen park, a paralelno sa morem još jedna ulica koja je na raspolaganju pešacima. Širi centar je takođe lepo uređen, pa ćete i tu uživati u šetnji lepim ulicama nad kojima se nadvija drveće. Hanioti ima i dosta sadržaja za decu, igraonice na zatvorenom i otvorenom, park u hladu sa velikim brojem igračaka u pesku, mali luna park i teren za mali fudbal sa veštačkom travom. Pored ovog lepog šarma, zelenila, Hanioti ima i ostale stvari koje su potrebne svakom turisti. 2 velika megamarketa, dosta malih prodavnica prehrambene robe, suvenirnice, puno taverni i restorana
Tu su i pekare i apoteke i sve ono što vam je potrebno za kvalitetan boravak i u suštini ništa vam neće nedostajati. Ko se nije slikao sa delfinom iz Haniotija, on u Haniotiju kao da nije ni bio. Gradska plaža je dovoljno lepa da na njoj uživate tokom celog letovanja, ali ukoliko su velike gužve, možete naći nekoliko plaža lepih u okruženju. Najpopularnija je naravno Ksenija plaža. U lokalu koji se nalazi iza mene, to je kafić na samom obodu parka, u blizini plaže. Cene su više nego popularne za naše turiste. Tako da, eto, Grci su se pripremili za naše turiste sa popularnim cenama, pa eto, svratite i pogledajte. Ono što je isto odlika Haniotija, ima lepo šetalište uz plažu, ali jako retko kafića, znači gde možete da popijete kafu sa pogledom na more. Tu su beach barovi, možete sa ležaljke, ali malo ima kafića. I ono što je isto zanimljivo ove godine da se deo plaže rekonstruiše i šetališta, to ćemo vam pokazati kroz naše snimke. Znači trenutno su tu bageri i trenutno nema radnika, ali verovatno će se tu raditi taj deo novog šetališta. Gde je Polihrono Hanioti, tu je i Pefkohori, možda i najlepše mesto od ova prethodna dva. Brojni turisti ga upisuju kao šarmantno, uzbudljivo i atraktivno mesto koje je nesumnjivo idealno za sve generacije. Tirkizno more i peščana obala Egejskog mora čine Pefkohori idealnim za sve one koji su u potrazi za istinskim kontaktom sa prirodom Mediterana. Bez obzira na to da li ste ljubitelj urbanih, atraktivnih plaža ili želite potpuni mir u usamljenim uvalama, u regiji Pefkohorija ćete sigurno pronaći kutak koji vam idealno odgovara. Ovo mesto je prepuno turista, naročito naših srpskih. Bukvalno je plaža puna svuda, kao da je jek sezone, iako smo svesni da je 3. jun. Tako da, puna sezona u Pefkohoriju je već krenula. Evo, mi smo ovde na pristaništu, malo odmaramo, prošetali smo, videli smo kako izgleda i to ćemo vam sve pokazati u snimku, da vidite i vi, da se odlučite gde ćete ove godine da letujete, da li će to biti Halkidiki uopšte, da li će biti Sitonija ili Kassandra, sve jedno i drugo je dobro, ili ako se odlučite za neko treće mesto, zašto da ne. A ako želite da doživite piratsku turu, to možete odavde sa pristaništa. Odavde možete obići ceo zaliv Toroneus i naravno najlepše plaže Sitonije. Kao i Hanioti i Polihrono, i ovo mesto ima sve što će zadovoljiti i najstrožeg turistu. Tu su brojni kafići na plaži, taverne, najbolji giros, ali i apoteke i megamarketi. Ono što možda izdvaja ovo mesto od prethodna dva, to je što ima najlepše šetalište i najduže šetalište. Ono što se nama najviše svidelo je što je sve nekako tu blizu. Sve ulice se ulivaju u glavno šetalište. I evo, sunce se konačno promolilo iza oblaka. Mi lagano napuštamo ovu regiju na istočnoj obali Kassandre. Nadam se da smo uspeli da vam pokažemo lepote ova 3 mesta. Pozdrav svim našim dragim gledalcima i dobrodošli u Kaliteo. Evo, trenutno se nalazimo u glavnoj ulici Kalitee i spuštamo se lagano ka moru. Kaliteo u prevodu znači lep pogled, a ovo mesto svoje ime dobilo je zbog prelepih vidikovaca u kojima turisti mogu da uživaju tokom cele sezone. Odmah po spuštanju do plaže vidimo da je beli pesak. Peščane plaže sa belim peskom definitivno mame sve turiste da posete prelepu Kaliteo i dožive osjećaj kao da su na nekoj dalekoj tropskoj destinaciji. Plaža je zaista neodoljiva i predstavlja pravo uživanje, naročito za najmlađe. Desni deo plaže je negde stenovit i više odgovara mlađim ljudima i onima koji vole manju gužvu, dok je središnji i levi deo savršen za porodice sa malom decom. Plažu odlikuje dugačak plićak
i neverovatno čista, bistra i tirkizno plava boja mora. Kao što uvek biva, do ovako lepe plaže ne stiže se baš na najlakši mogući način. Od magistrale pa sve do same plaže velika je nizbrdica i postoji puno stepenika. Većina vila i apartmana je upravo smešteno na tom uzvišenom delu, pa će svakodnevni silazak do plaže i povratak nazad predstavlja napor, naročito za roditelje sa malom decom ili slabije pokretne osobe. Ako imate sreće da hotel ili apartman nađete na samoj obali, kojih je jako malo, onda ovo neće biti problem. Naravno, postoji mogućnost da se dovde dođe automobilom, a sa leve strane je veliki parking u hladovini. U Kaliteji postoji sasvim dovoljan broj prodavnica, prehrambenih proizvoda za snabdevanje, a to su i odlične poslastičarnice, taverne i restorani brze hrane. A na samo par kilometara od Kaliteje nalazi se i veliki Lidl na kružnom toku. Što se tiče noćnog provoda, Kaliteja je centar na celoj Kasandri. Ovde možete uživati uz klupsku muziku do kasno u noć, a posebno Kaliteju posećuju mlađi turisti željni provoda. Na skroz desnoj strani šetališta, gledano prema moru, naići ćete na ostatke iz antičkog doba. To su ostaci hrama posvećeno Dionisu i Zevsu Amonu. Ulaz u ovo arheološko nalazište se ne naplaćuje, ali nekim danima ne radi. Mi nismo imali sreće da ga obiđemo, pa vam samo prikazujemo jedan detalj snimljen preko ograde. Nedaleko odavde nalazi se čuveni hotel Amon Zevs. A sada osmotrite kako izgleda Kaliteja iz vazduha i uživajte u ovoj predivnoj boji mora. I pozdrav dragi moji, evo nalazimo se na jednom lepom vidikovcu. Iza nas je, ili ispred nas kako god, morsko plavetnilo. Evo kao što možete da vidite. U pitanju je malo selo Afitos, koje se nalazi naravno na Kasandri, nedaleko od Kaliteje. Evo sada obilazimo ovo mesto i pokazat ćemo vam šta lepo ovde sve može da se vidi. Toplo je vreme, izuzetno, temperatura je preko 30 stepeni, iako je početak juna, znači zaista uživamo. Dobrodošli u mesto Afitos. Prema mišljenju mnogih turista, ovo malo mesto nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Izgrađeno je na velikom uzvišenju, iznad tirkizno-plavog mora, a odlikuju ga uske, kamene ulice, mali gradski trgovi i pretežno kamene kuće, koje datiraju još od 18. veka. Ovde se ne gradi i ne modernizuje mnogo, još uvijek se odoleva trendovima i baš o tome jeste čar Afitosa. Afitos je umetnost na svakom koraku. Ima mnogo zelenila, što daje dodatnu boju i vedrom nebu i tirkiznom plavom moru. U mestu se nalazi veliki broj kafića, taverni, restorana, butika, suvenirnica. S obzirom da su ulice uske i strme, u centar nije pogodno dolaziti automobilom, pa se savjetuje da se parkirate na nekom od parkinga koje se nalaze van grada. Ovo mesto je pre svega namenjeno onima koji uživaju u šetnji i obilasku. Ukoliko boravite u nekom od obližnjih mesta, Afitos je odlična destinacija
za izlet. Evo, šetamo popločanim ulicama centralnog dela Afitosa. Ovo je ovde trg i ovo je crkva Svetog Dimitrija. Kao što možete da vidite iza mene, znači u suštini u pitanju je malo netipično grčko seoce koje ima izuzetno šarmantne i lepe kućice, popločano šetalište. Jedino ovde, kažemo, jedino što kvari harmoniju to su automobili koji s vremena na vreme uđu u ovaj deo gde je u suštini predviđeno za pešake. Afitos posjeduje 3 plaže, Varkes, Mudunu ili Iosi plažu. Sve 3 plaže odlikuje izuzetno čista voda i tirkizno plavo more. Na skroz levom delu su beach barovi sa ležaljkama i suncobranima, a ovaj desni deo je ostavljen slobodan da donesete svoju opremu. Pošto je izuzetno topao i vreo dan, pravimo kratku pauzu u Afitosu, pijemo kafu i onda nastavljamo dalje obilazak. Zaista smo fascinirani kako lepo izgleda ovo mestašce. Jedini problem je plaža do koje je baš strm put i treba baš dosta kondicije sići do nje. Može se doći automobilom do plaže, samo sa druge strane Afitosa, tako da vidjet ćete u suštini na mapama ko bude hteo, da ja sad ovde ne objašnjavam, ali zaista vredi odvojiti makar 2 ili 3 sata i posetiti ovo šarmantno seoce na Kasandri. Šetajući popločanim ulicama ovog predivnog mesta, dolazimo do još jednog vidikovca gde se pruža predivan pogled na tirkiznu boju mora. Jednog lepog vidikovca kojeg biste trebali da posetite. Odavde se pruža neverovatan pogled na plažu Afitosa, a ovde imate jedan mnogo lep kafić koji se zove Notos, gde biste mogli da popijete kafu ili da ručate sa sve pogledom na more. Tako da ovo je naša preporuka ovde da svratite. Evo, lagano završavamo obilazak ovog romantičnog mesta koje je na nas ostavilo izuzetno lep utisak. Što se tiče marketa i snabdevanja hranom, to ćete naći u obližnjoj Kaliteji koja se nalazi na 2 km odavde. A u neposrednoj blizini se nalazi i Lidl market na kružnom toku. A upravo na ovom mestu možete iznajmiti automobil, skuter ili neki brodić. Bilo je to sve što smo vam pripremili iz Afitosa. Zapratite naš kanal, lajkujte ukoliko vam se dopada snimak, a očekujemo i vaše komentare. Ovoga puta naše putovanje počinjemo sa jedne jako lepe plaže u Skala Furki. Skala Furka je malo mesto na poluostrvu Kasandra, na zapadnoj obali, od Soluna je udaljeno svega 100 km. Plaža je lepa i peščana sa kristalno čistom vodom. Na dnu je uglavnom pesak, s tim da na ulazu postoji pojas kamenja širine oko 1 ili 1,5 m, a zatim ponovo pesak i plićak. Boja vode je veoma lepa, plavo-zelena, zato što ima dosta četinara u okruženju. Plaža je dužine oko 3 km i nalazi se između 2 brdašca obrasla četinarskim šumama. Kad je vedro nebo, odavde se pruža predivan pogled na planinu Olimp. Ono što je ogromna prednost svih mesta koje se nalaze na zapadnoj obali Kasandre, to je da ovde dan traje duže. Znači, ukoliko želite da provedete dan u sunčanju i kupanju, svi dođite u Skala Furku. Evo, kao što vidite iza mene je plaža, a voda je čista, prozirna, plava. Znači, predivno, stvarno. Temperatura vode je toliko dovoljna da se kupaju i deca, tako da pretpostavljamo da ima makar 26 stepeni, ali to nije tačan podatak, mislim nije proveren podatak, tako da nemojte da me držite za reč. Svakako, voda je fenomenalna. Jedina mana možda ovog mesta je što je ulazak u vodu, možda ima malo neki krupni kamen, ali verovatno nije svuda tako, inače kad odete malo dalje sve je sitan pesak, tako da je zaista uživancija.
Ono što bismo možda mogli da nađemo kao pravu manu ovog mesta, to je što nema šetalište uz plažu. Znači jednostavno imate ulicu koja ide na nekih 20-30 metara od plaže i to je to. Znači ne postoji šetalište. Eto, to je možda neka mana, mada ko šta voli, nemam pojma. Eto, nama je to možda malo zasmetalo. Inače, svaka je preporuka što se tiče plaže, što se tiče vode, čistoće vode, boje mora. To je zaista fenomenalno. Evo, sada ćemo malo da zagnjurimo zajedno, da vidimo kako izgleda dno i da vidimo kako izgleda voda. A sada zaplivajte s nama. A sada u kadru vidite nešto što odvaja ovo mesto od ostalih. To je predivan zalazak sunca. Kao što vidite, plaža se pruža celom dužinom u same vile. Ono što je mana ovog mesta, kao što smo rekli, je što nema šetalište, a s druge strane je prednost. Možete iznajmiti vilu koja će biti direktno na samom moru. Tu prednost su prepoznali mnogi Grci iz Soluna, pa su ovde kupili sebi kuće. Ovo malo mesto krasi centralni trg na kome su u suštini i sva dešavanja. Skala Furku biraju oni turisti koji žele miran i tih odmor. Ovo mesto nema čak ni veliku gužvu i za vreme letnje sezone. Postoji dosta vila, naročito smo primetili da ima novijeg datuma, a oni koji žele da ovde borave mogu da se snabdaju što se tiče namirnica u Masutisu koji se nalazi nedaleko odavde. Kome i to nije dovoljno, postoji Lidl na kružnom toku prema Kaliteji na 10 km odavde. Došli u još jedno prelepo primorsko mesto na jugozapadu poluostrva Kasandra, na samo 100 km od Soluna, Posidi. Ovo mesto nosi ime po grčkom bogu mora Poseidonu, kome je posvećen svetionik i hram koji se ovde nalazi. Odmah iznad gradske plaže u Posidiju nalazi se šetalište sa palmama, prepuno taverni i kafića. Svi restorani su uz obalu, tako da ćete imati prelep pogled na more gdje god da se smestite. Obzirom da je Posidi veoma malo i mirno mesto, nema ni puno sadržaja. Postoji pekara, suvenirnica i nekoliko prodavnica, dok noćni život nije toliko zastupljen. Noćnih klubova nema, već samo nekoliko kafića, što je prednost za sve one koji žele miran odmor, jer ne postoji nikakva buka tokom večernjih časova. Ukoliko želite mesto sa više sadržaja, na samo 7 km udaljenosti od Posidija nalazi se skala Furka, a par kilometara dalje je i letovalište Siviri. Gradska plaža u Posidiju je uska, dugačka i peščano-šljunkovita. Ulaz u more je preko kamenih ploča, ali odmah posle njih se nastavlja sitan pesak. Taj deo mora je plitak, tako da deca neće imati problema sa ulaskom u vodu. Ovde je more izuzetno čisto. Postoji nekoliko beach barova i taverni. Ležaljke se dobijaju uz naručeno piće, a ima i dosta prostora za sopstvenu plažnu opremu. Obzirom na dužinu plaže, čak ni u sezoni, nema prevelike gužve. Plaža Posidi je u potpunosti uređena, tako da ima i dovoljno tuševa, kabina za preslačenje i toaleta. I evo, dragi moji, istražujemo i dalje Halkidiki, Kasandru i sada smo došli u jedno malo mesto koje se zove Posidi. Mogu vam reći da od ovih mesta koje smo do sada vidjeli, ovo malo mesto mi se možda i najviše svidelo, zato što ima sve što treba da ima jedno mesto. Šetalište uz plažu,
lepu plažu, beach barove, lepo popločano šetalište, taverne sa strane, šta ćete više? Što možete da vidite, Posidi plaža je izuzetno lepa, znači to je ovaj gradski deo plaže, tako da kažemo. Voda je zaista kristalno čista. Plaža bi možda mogla biti malo uređenija, ali ja verujem, pošto je sad tek početak juna, da će to do kraja sezone da se i to, mislim do početka sezone i to da se reši. Evo, ovo je ovde slobodan deo je trenutno, ali tu će da bude beach bar novi, evo već se spremaju suncobrani i ležaljke, tako da nema mnogo slobodnog mesta ova plaža, osim tamo na kraju ili na početku kako ko gleda sa koje strane. Rt Posidi predstavlja veliku atrakciju ovog područja. To je peščani sprud koji zalazi u more, a zbog plime i oseke plaža stalno ima drugačiji oblik. More je često sa jedne strane mirno, a sa druge strane ima talasa. Voda je topla, bistra i prozirna, ima tirkiznu boju, a pesak je veoma svetao, tako da ceo ambijent izgleda jako lepo. Da li je ovo pustinja iza mene? Da li je? Liči da jeste. I to pustinja usred poluostrva Kassandra na Halkidiki. Da, nalazimo se blizu mesta Posidi i idemo da vam pokažemo jednu veoma zanimljivu plažu koja se nalazi, kao što vidite, u sred pustinje i do nje mora pešaka. Tako da uživajte onome što vam upravo pokazujemo. Plaža Posidi. Ovaj deo plaže nije uređen, tako da možete uživati u netaknutoj lepoti, ali ne zaboravite da ponesete vodu, hranu i svu opremu koja vam je potrebna za plažu. Zbog velikog rizika da se zaglavite u pesku, ne treba automobilom ići do kraja, već se morate parkirati otprilike kilometar ranije. Hodanje do vrha spruda može potrajati i pola sata i nije baš jednostavno, s obzirom na to da vam noge konstantno upadaju u pesak i da nema nigde hlada, ali na kraju ovo se zaista isplati. I evo nas na toj čuvenoj plaži Egeopalagitika, koja spada u jedne od najlepših plaža, tako mnogi kažu. Kao što možete da vidite iza mene kako izgleda plaža. Nažalost, naoblačila se malo pa nemate one boje koje biste inače imali da je vreme kako treba, ali ću vam reći da je ova plaža 2 km daleko od Posidija, blizu Posidijevog rta, i da je zaista ogromna, divlja plaža. Nedaleko odavde, možda na kilometar ispod nje, ima i uređen deo gde su plažni barovi. Eto, mi se nalazimo u suštini blizu samog rta, tako da do tih plažnih barova treba malo prošetati. Voda je neverovatno lepa, kristalno čista, plićak je onako šljunkovit sa sitnim kamenjem, ali za ulazak je fenomenalan, znači nema potrebe nikakva obuća dodatna, ništa, baš je ono zaista lepo. Ukoliko ovu plažu želite da posetite sa svojim mališanima, naš predlog je da odmah na početku plaže stavite vaše suncobrane i ležaljke, jer ovaj dugačak hod do kraja rta izuzetno je naporan. Čak u razgovoru sa mnogim meštanima smo pričali o tome da kupanje pored samog rta i nije bezbedno, pošto su jake morske struje. Mi smo se nedaleko od rta okupali, pa pogledajte kako sve to izgleda i uživajte u ovoj fantastičnoj boji mora. A sada vam dajemo i tu mogućnost da vidite kako rt Posidija izgleda iz vazduha i kako izgleda najlepša plaža. Dobrodošli u jedno malo mesto na Kassandri,
Nea Fokeu. Ovo mesto je udaljeno 65 km od Soluna, nalazi se na istočnoj obali Kasandre, mesto poznato po ribljim specijalitetima i istorijskim lokalitetima. Nea Fokea je malo primorsko mesto koje ima samo dve manje plažice, turistički još uvijek nije razvijeno, ali može da vam služi kao baza za obilazak mestašaca koje se nalaze pored, kao što je Kalitea i Afitos. Ovo mesto krasi i zanimljiva vizantijska kula iz 15. veka, koju ćemo vam pokazati malo kasnije. Trenutno se nalazimo na brdašcu iznad mesta. Nalazi se vizantijski toranj iz 15. veka i kapelica 12 apostola. Do ovog brda se može stići laganom šetnjom i tokom večeri je lepo osvetljeno, dok se sa njega pruža lep pogled na selo, more i marinu. Ova oblast je pripadala Svetoj Gori, ali je data na poklon grčkim izbeglicama koji su se iz Turske doselili na Kalkidiki početkom 20. veka. U blizini Nea Fokee se nalazi Afitos na 6 km i Kalitea na 9. Nea Fokea jeste malo mesto, nije razvijena u turističkom smislu, ali posjeduje sve ono što vam je potrebno kada dođete u neko grčko mesto. Ovo mesto ima restorane sa najboljim ribljim specijalitetima, posjeduje predivno šetalište uz plažu, tu se nalazi i mala marina sa ribarskim čamcima, postoje pekare, apoteke, par manjih marketa, tako da sve možete ovdje naći što se tiče snabdevanja. Sa lepe plaže u Nea Fokei se pruža predivan pogled na Kulu. Ovo turističko mesto ne dolaze turisti koji akcenat stavljaju na noćni provod. Ovdje je uživancija sedeti u nekom od lepih kafića i uživati u pogledu na prelepo more i na Sitoniju koja se pruža u daljini. Kada od luke krenete uzbrdo ka gradskoj plaži, uživat ćete u lepom šetalištu, novim klupicama i predivnom parku. Tu se nalazi i manji amfiteatar, a postoji i montažni most preko kojeg možete preći magistralu na kojoj se nalaze u suštini svi sadržaji i apartmani. Evo plaža u Nea Fokei, do nje možete doći automobilom. Plaža zaista deluje fantastično, vidimo tirkiznu boju, pesak sitan, uživancija prava. A sada obilazimo malo mesto, Nea Skioni, i upravo smo na Nea Skioni Beach, odnosno na plaži ovog malog mestašca, koje zaista deluje simpatično. Evo iza mene možete da vidite kako izgleda plaža. Mesto kao mesto je više mirno, za porodični odmor. Sa ove strane je znači plaža, s druge strane postoji šetalište uz plažu i tu su skoncentrisani kafići i taverne. A malo dalje, to ćete vidjeti na našem snimku, se nalazi i luka Nea Skioni i tu su usidreni razni brodići i brodovi. Ništa specijalno nemam da vam kažem o ovom mestu, s tim što vidimo da je plaža lepa, da je voda zaista čista, kamenčići su na ulazu u vodu i nema nešto veliku dubinu, znači posle 5-6 metara već kreće duboko. Eto, to je to što se tiče ovog mesta i ove plaže, a mi vas naravno vodimo i na neko drugo mesto. Puno pozdrava iz Nea Skionija.
ovom videu pokušali smo da vam pokažemo ono što je najzanimljivije na Kasandri. Ukoliko ove 2025. Grčka bude vaš izbor, Kasandra je prava stvar. Puno lepih pozdrava želim vam vaša Luks putovanja.